Moje poštovanje, gospodo, pozdrav i tebi, Pando, i tebi, Kendiju, a najviše, najviše Pandinoj devojčici. Slatka je ko slikica. E, jeste vidjeli? Jesam, na tvoj rođendan, pa lepa devojka, baš lepa devojka. Ljubi je, samo tata. Samo da nađemo nekog momka. Polako. Polako. Polako, gospođo. Pa znate kako. Znate šta, im bit će vremena da se ja nerviram i oko toga, polako. Imam sada prečih problema. E ovako, ja bih da glasam za predlog broj 2. Dobro, iz kog razloga? Miki je Miki i Miki je maestrala, ne trpi nepravdu, da. A ovi ga samo uvlače i car i De Niro, ne De Miro, nego da. De Niro, Robert De Niro, da. Ga uvlači u nevolje, mislim on je meni smešan De Niro. Smešan je i jutros kad sam gledala sa onom Anom, kako se zove, nije bitno. Spasojević, ja sam vriskala od smeha s njim. Da. Ne radi mi ovo, noge su mi otkazale, kukovi od betona. Ja sam vriskala, on je meni toliko interesantan, ali nažalost kad popije, mislim, on se tako izvitoperi, ali žao mi je, prvenstveno mi je žao Mikija. Prvenstveno, zato što ima dušu kao kuća. Jel to, može jedno pitanje, jel to vriskanje, jel to ono ju, jel to to? Od prilike. A, okej. Još jedno pitanje. A ona slika što ste pokazali Miksi, da? Znate na koga liči? Na koga? Na drvo u rajskom vrtu. To je to. To je ta priča. Na drevu u rajskom vrtu. Klasično drvo u rajskom vrtu. Pa zato je moralo da se iskupi, da se tako obuče. A ja bih, gospodo, malo da komentarišem ko me toliko iritira. Toliko iritira. Ajde. Ko? Baba, devojka, Stanija. Onda isto tako Sandra Rešić. Neuspela glumica, osrednja pevačica, zahvaljujući prezimenu, mislim, i Januš, mislim, konjina, izvinite na izrazu, konjina jedna. Evo jedno pitanje za vas sad ozbiljno. Kako da ne? Zašto? Zašto kažete, zašto se za neko kaže da je konjina kad je konj plemenita životinja? Vi sad vređate neke konje, gospođo. E pa sad ću da vam kažem, zbog gabarita. Dobro, i meni su govorili da sam ja konjina, a nisam nešto, mislim, sad sam... Dobro, sad sve zavisi koji gabarit. Ne, ti baš imaš dobar nadimak, Panda, umiljaci. Da. Umiljaci, a baš umiljato kuće dve majke sisa, kako se ono kaže. Da, znate, da bukvalno, ja bih volao da prestanem da sisam, ali nešto ne ide, osladilo se ovima što sam počeo da isisam i sad kao, ajde, još malo. Tako da, gospođo. Vi ste ko dete koji se popne na trešnju pa ne ume da se skine. Nije da ne umem, nego sam se malo ugojio, pa mi nezgodno sad dok ja svučem pantalone, dugo to treba. A sad bi da komentarišem, jel mogu gospođu Moreno Dalilu. E, to nas zanima. Ona je takva nakaza neviđena bila dok se nije izoperisala. Ona se operisala? Šta, krajnike ili? Nije bitno, od nosirdu. A inače je radila ko sekač torti u pekari. E, tako da znate, mislim, ona je toliko uobražen, ona uopšte nije lepa. Mislim, ne mogu da razumem. Majka priroda je majka priroda i kraj priče. Ono što te majka rodila i kako te rodila i koje gene ti je dala i koju lepotu i kraj priče. Zato ja organski ne podnosim Staniju. Samo se trči, samo se... one njene sise koje nisu njene, njeno dupište koje nije njeno dupište, njene jagodice koje nisu jagodice. Ali kao prvo da kažem za Dalilu, ona je ordinirala po Sarajevu kako samo zna ona i ume. Ja mislim da se ona izmislila je priču za koju Deja ne zna, da flertuje sa carem i da pravi Dejana ljubomornim i stalno nalazi Dejanu manu, što je on stani i rekao ovo. Ali zašto? Pa, da vam kažem nešto, zato hoće da ga napravi šonjom.
hoće da ga napravi sonjom. Da li se vi, recimo, da li ste vi saglasni da ona njega želi da ostavi? Ne bi ona njega da ostavi, jer zna da niko ne bi nju trpeo. Ali hoće da ga priveže još malo, jeli? Nisam vas čulo, prostite. Pa hoće da ga, što se kada, da mu skrati povodac, aj tako da... Upravo tako, ona bi sad njega da natera da puzi. Da. A inače kuća ide na dve noge, a ona bi njega da natera da puzi. I žao mi da jedna, jer on dečko je mladi, šta je možda imao vezu, dve pre nje, ona znamo s kim je bila i sa Mladenom, i sa Kurtom, i sa Murtom, jahalo je celo Sarajevo i tako dalje. Zbog čega nije ni pričala sa ocem i mislim da ne pričam, da ne pričam. I sad je, nije bitno, ja kažem, čovek oženi ženu, sa plavog mosta, baš onu klasičnu, najjeftinijeg ranga prostitutku i napravi od nje ženu. A od nje nikad žena neće biti. Nikad od nje žena, žao mi je Dejana, jer on je neiskvaren i on kako ona kaže, tako on radi, tako on slepo je prati. Mislim, baš mi ga žao, baš mi ga žao. Ali... Gospođo! Recite. Ja ne znam što vi ovako baš opsežno ovo sve lepo ste izanalizirali i razumeli, mislim razumeli, videli na neki vaš način i nama to predstavili. Moramo da vam se zahvalimo, a moramo da vas pitamo da li hoćete da učestvujete u kvizu. Pa nažalost ne, ali samo još nešto da vam kažem. A zašto kad toliko dobro poznajete ono sve? Ma jeste, ali ja sam... Zna kad je Dalila u Sarajevu, s kim bila, u kom kafiću, a neću u kvizu da učestvuje. A to je jedno od pitanja večera. E sad ću da vam još nešto kažem. Ajte, slušam. Zahvaljujući Maci Diskreciji je ušla tamo u onaj drugi realiti. Eto iz kog ranga je bila Dalila. A niste, nažalost, videli kako je plakao Dejan tamo gde se pere veš i tako dalje. Da, videli smo, videli smo. To je tuga, muške tuze. Znate zašto je plakao Dejan tamo? Pa pustilo mu boju ovo, pustilo mu boju. Ama sabirao se šta je, kako je i ostalo i tako dalje. Ljubi vas, gospodo, i ljubi svoju čerkicu do neba. Hoću, hvala. Divni ste, čao, sve najbolje. Zato je možda plako Candy. Stavio, pomešao mu neko crno i bijelo i pustio... Mada i vidjeli smo, nije mogao da zatvori vrata, možda i zbog toga. Jes. Znaš, rekao, neko će mi sad ući, hoću da se tuširam, on pokušao na vrata da zatvori... Dobro, to ćemo sutra. Da, ajde, sutra. Da, ne pričamo sada ni previše. Da.